Pozdrav ljudi. Idemo, ajde puknite like, brate, da nas baci malo da uđu još ljudi, ne samo 15, brate. Pozdrav, pozdrav svima, Saša, Turčin, BiH, Majkan, Wild Duck, Branislav, Roberto Cato, pozdrav svima, Mitar. Idemo live jedan, malo se zezamo. Da vidimo šta ima, ste dobri. Ja čekam, Miki, pozdrav. Da će ga živi na maks. Pozdrav, brate, idemo Niš. Mladen Lazić, Laki, idemo Kanada. Gde si, Laki, legendo. Viđen su Labami na pilotu pre neki dan. Javi se, brate. Ja volim kad se neko javi da odemo da popijamo kafu, brate, da se družimo, brate. Slobodno kucaj na kamion, ja nikad ne spavam, brate. Jao, 25 čoveka, 28, brate. Aj, puknite like, brate, svi, da nas baci još malo, brate, da uđu bar 40 čoveka. Nemam ja dovoljno pratioce da bi ušli mnogo, ali i 40 je dovoljno. Da smo se pali na live. Seattle, de bre, Laki, čas si u Floridu, brate, čas si u Seattle, šta se dešava to, brate? Živiš ga na maks, brate. A ja u Michiganu, brate, ovde ću poludim, čekam turu. Me čujete dobro? Na ove sam sluške, ne znam koliko se čujem dobro. Nisu one baš za priču najbolje. Ao, Laki, ti si krenuo da voziš, brate. Nisam znao, nisam znao. Neki je sa srećom, brate. Dosta je mehanike bilo. Odlično se čuje, dobro. Da. Tim, brate, ne. Znam, vozio sam dugo tim, znam sve. Partizan i Gokeja, brate, sad ću da gledam, evo kreće za 25 minuta. Sluški. Kreće za 25 minuta, pa ću da gledam. Dobro, sve ide kako treba, znači, laki. Pozdrav za Hercegovinu. Ja sam se smorio, vrat, ovde, u Michigan sam neki, znači, ovo je smor od državu, najveći smor, blizu sam Detroita. I ovde, gde sam ja, niti ima neki mall da izađem, shopping mall da prošetam, niti ništa, ubisao do sad sam šetao napolje. Nema ništa. Čekam turu da radim, nema tura, tako da, poz. Čučura, vim, brate, malo mi slova. Da, za Igokeju navijam, ne? Evo ti, vidiš. Igokeja, vidiš. Igokeja. Čekaj još jednu da vidim. Igokeja. Sve to Igokeja, brate. A market, brate, jeste prslo već duže vreme, ali borba, brate. Borimo se i... Šta ja znam? Nekad loše, nekad lošije, nekad ni nešto bude, nekad bude i dobro čak. Tako da nema pravilo. Neće se vratiti ono vreme posle korone, tad je bio bum. Jovana, pozdrav. Ja sada iz Medoševac za B. Pozdrav iz kamiona. Srećan put, druže. Medoševac, to je damo moj kraj. Zvezda najbolja. Svaka čast, Matija. Mateja.
svako voli po neki klub. Ja imam drugare i grobare i zvezdaše, cigane i imam ih svak. Tako da sve njih poštujem kao ljudi, brate, a navijam za jedan klub. Normalno Partizan. Ja, mrzim me da se obrijam, ljudi. Znači, hoću da puštam bradu. Dacko, veliki pozdrav sa hladnog juga. Čuo sam se malo pre s Kevom i s Jaletom, kažu zahladilo opasno. Ali, dobro. Sad će lepo vreme. Brat Medoševac, je li radi ona kafana pored aerodromske kasarne? Pa pored te kasarne imaš više kafana, Laki, ne znam na koju misliš, brate. A i mnogo se novih kafana tu izotvaralo u tom delu, tako da sve se izmenilo, ne znam kad si zadnji put bio. Ja kad odem dole, pošto idem, da kažem, prošle godine sam 3 puta bio u Srbiju. Ove godine ne znam, jednom ću sigurno, a za drugi put vidjet ćemo. Tako da, kad odem svaki put vidim nešto novo, brate. U selu baš ne došao, ne, to ne znam. Ja sam mislio gore na izlazu kod kasarne. Dobro, ti si za drugo pitanje, ja sam pomešao. Prolazi sutra na nedelju lepo vreme. A sad će samo lepo vreme da bude. U selu baš. Jakosti. Ne znam šta znači jakosti, brate. Lav. Mi nešto mutna kamera se meni čini, brate. Čekaj. Sad bolje kamera, ili nije? Ja pipao s masni prsti posle pečenje. Mate, meni, ti nisi Srbin. Nisam, brate. Rumun, ali pričam dobro srpski. I to južnjački srpski. Ja se isplati ići 3 puta za Srbiju, brate, ne isplati se ići za Srbiju, potroši se mnogo pare, brate, ali volim. Tako da, sve što volim nije skupo, brate. Ne idem da gledam Partizani i Hokeja, gledat ću na iPadu. Zato što sam jedno udaljen 8.000 km od Beograda. Sve okej, vidi se dobro, hvala. A što misliš da nisam Srbin, Matija? Ja, brate, verujem ti, mnogo drugara imam koji imaju takav problem isti kao ti. Ali, brate, razumem te. Ja ne znam da li bi mogao da izdržim, nisam bio u takvu situaciju, ja sam ovde došao odmah sa green kartom, imao sam odmah papire, ja sam dobio 2001. papire za Ameriku. Tako da, 2004. izvinite. Tako da, nisam to se... Aj, puknite like, gledam 70 čoveka ima, puknite jedan lajkić tamo, brate, da nas baci još. Veštačka inteligencija, kako se zove. Mitar sveti, verujem, brate, znam da je teško. Austrija, a dobro. Iz Austrije je bar lako. Ja sam prošle godine iz Čikaga uzeo kartu na 7 dana da idem da gledam Real Partizan u Beogradu. Tako da, može se. Kad se hoće, može se. Matija, šalim se. Ma, brate, tu smo se šalimo, šta fali. I opet niste pukli like, brate, vi koji gledate. Ja, nećete da lajkujete. Evo lajkić, evo lajkić. Ima li neko iz Niš? Prvi put sam ovako u live, brate, da... Da odgovaram, ima Svrljig, brate, idemo Svrljig. Izlazio sam, brate, u tref.
U Svrljig, idemo u Niš. Ice Force 99. Svrljig sam izlazio stalno, bio sam i na Belmužijadu, bio sam i... Bravo, kume, evo ga, moj kum. Bravo, kume, kako si? Gde živim? Čikago. Brate, moj, jurim vizu. Samo napred, brate. Lajk je besplatan. Hvala, Zorane. Da, be, bio sam u kamionđu, odakle znaš da sam bio u kamionđu? Pozdrav od kuda Niš. Ko je iz Doljevac? Ko je iz Doljevac, kume, to možda ga znam, brate. Ili on mene možda zna. Daće Bog, brate, ja sam naučio 10 čoveka da voze kamion. Tako, ako dobiješ vizu, dozvolu, javi se, ja ću da te naučim, brate. Ja ću da te naučim da voziš besplatno. Čak ćeš i da dobiješ neku kintu. Bitola, idemo Bitola. Svjetlo za vozački gaš Čikago. Da, znam za kombinacije, znam. Znam sve. Baš tako, brate. U Čikagu ima mnogo Srba, mnogo srpskih kafana, mnogo marketa, sve živo. Srećan put. Si bio u Zaječar. Bio sam na MotoSkup prošle godine i ove godine ću da budem na MotoSkup. Idem preko leta na skoro svim MotoSkupovima gde mogu da idem. Dok sam dole. Tako da sam bio u Zaječaru prošle godine. Prepošle možda. Vlasotince! Vlasotince imam drugara koliko hoćeš. Vlasotince, matori, biža frizer i tako dalje. Idemo Niš, Prokuplje i ostala sela tu s tebe. To mi je sve. Meni, ja kažem, ja sam na tromeđu. Do Niša imam 15, do Leskovca 22-3 km, do Prokuplja 20, tako da sam na tromeđu. Idemo Niš, Prokuplje i ostala sela uz tebe. Da, imam ženu, oženjen sam. Biđa legendica, pozdravi mi vata Biđu kad ga vidiš, nisam ga čuo davno. Da, imam dosta drugara dole u Vlasotince. Izlazio sam i u Vlasotince ranije kad sam bio u Srbiju. I ceo taj kraj dole. Na jugu, da kažem. Donosio sam Biđi neke odavde, kako se zovu, mašine za šišanje. Kaže, brate, bolje od tamo, rekao, brate, donosim ti. I imam za nokticu, nervira me. Ajmo, Čečina! Miki, ooo, gde si, Miki? Brate, ajde, brate, pališ ti letos ovaj peglicu, ja palim fiću, idemo na neku, na Alile, ako mogu stanem ja u fiću, brate. A dobro, dešava se, Partizan je loše odigrao, mislim loše, desilo se to što se desilo. Da, malo je zvezdina zastava iza. Vidit će mi se ugasi telefon. 2% mi baterija česta, ima punjač. Buži sve što. Imam plan, brate, da sredim fićku. Eno je u garažu dole, dobra je, ali treba se sređuje, imam svašta nešto da ulažem u nju, imam opasnu ideju. Da je sredim fićku, brate, da bude bomba, brate. Neću ništa da menjam. Znači, samo ću da je topo farbam, da sredim limariju, da ubacim kožu unutra i neko zvučenje dobro. I to je to. Kačamak, brate, gde mi pričaš sad za kačamak, to najviše volim, brate, da jedem ja. Ja u kamion, brate, ne znam šta ću da jedem. Ja, kačamak, brate, obožavam. Kad sam kući, inače, stalno, brate, kačamak jedem. Evo, tornado neki mi javlja, boja čuje, nisam ja u njemu timu. 7 PM večeras. Tornado neki će mi bude ovde, ako pored mene, u 7 večeras. Tako da bi bilo dobro da bežimo od ovde što pre.
pozdrav Stevenson Sigala. Hi from Albania. Pozdrav za Albaniju. Yeah, that's a partisan flag. Pozdrav za Švedsku. Nema gledanja. A dobri ste. Hvala, hvala na podršci. Da, čekam turu. Juče sam dve odradio. Imamo neki round trip. Vozio nekih 140 milja, koliko je to 200 i nešto kilometra. I tamo otišao na truck stop da se tuširam, da se sređujem. I... Gledam čovek koji što radi. I zove me deki, kaže imaš za još jednu za večera. Si pola dva sam došao ovde na truck stop. Ali sam jutro su u 6 ustao. Zato što ja 4 sata spavam, to mi je dovoljno. Da, zvezdina zastava, vrate. Kako ko vidi. Je li ovo zvezdina tablica? Za koga navijaš? Za Partizan navijam. Dobre, sve zve, ti tamo, vidiš, ovaj šal, brat, isto. Pozdrav iz Popovac, povrati me. Zoki, Zoki, gde si, vrate, si dobro? Nismo se videli odavno, mislim od krštenja se nismo videli. Super, respect, thank you. Svaka čas. Hvala, hvala. Nešto mi tamno na telefon, verovatno što mi slaba baterija. Jedva vidim, brate. Kako se vidim uopšte? Mišli, pravi si, živi, zdrav bio i čuvaj se tamo u tuđini. Čuješ li se sa Milišom iz Kanade? Pozdrav od Zoki iz Novog Sada. Pozdrav za Novi Sad, Zoki. Svake godine sam u Novom Sadu, bar dva puta nedeljno. Imam nekih obaveza gore i moram da idem do Novi Sad. Tako da, lep grad. Sviđa mi se grad. Maja, ružan ti kamion. Znam da je ružan, ali pravi pare. Nebitno što je ružan kamion. Šta je bilo pitanje pre toga? Čuješ li se s Milošom? Pa nismo se sad čuli, sad je on van Amerike, snima tamo negde u, sad ne znam, u Kolumbije valjda, ali javit će se kad dođe. Čuli smo se na putu kad je bio on za Aljasku, kad je snimao. No, te voliš. Hvala lepo. Tako da, javit će se kad se vrati u Ameriku, u stvari u Kanadu. Verovatno je sad i u roamingu dole, neću da ga cijam, snima svaki dan. Kažem, kad je išao za čuli smo se za Montreal gore i to. Ne Montreal, čuj mene za Montreal, za Aljasku. Nije mi se vode. Ranije sam pio samo 2-3 flašice vode u kamionu. A sad pijem najmanje 10 ovakvih. Kakav partizan, bre. Crno-beli partizan. Može, pozdrav, Dunja, pozdrav, Dunja Stevanović, pozdrav za Dunju. Pozdrav, Dačo Legendo, Darko Radojković, pozdrav, Darko. Kad ješ opet u jug i u Niš? Juče ili prekjuče sam uzeo karte za...
za Niš, to jest za Beograd, to jest za Sofiju, zato su bile mnogo jeftinije. I meni je isti đavo da li idem u Sofiju ili u Beograd, iskreno. Tako da u julu dolazim dole. Respekt za pozdravinu Partizan, Jovan Katomić. Hvala lepo. Šta sam teo da kažem? Napravit ćemo, vrate, jedan skup prvih 10 koji mi se jave u nekom live-u, da su dole u mojoj okolini, idem, vodim ih u kafanu, vrate. Da se iznapijemo ko ljudi, vrate. Tako da, bit će organizacija jedna tamo u julu, pustim neki live prvih 10 koji se jave da hoće da idemo u kafanu, da se iznapijemo ko ljudi. Šta misliš o skraćenim kamionama koji u kabini imaju i tuševi prevoze opasne materije, obično voze parovi? Pa gledaj, ti misliš na one kamione što su kao kuća? Pa pazi, prvi se javlja, može, može, može. Organizovat ćemo ozbiljno, to mi palo na pamet. A ovako, ti kamioni obično voze ljudi, brate, koji nemaju život, nemaju kuću, ono, ili voze muž i žena zajedno, pa idu i tako obilaze Ameriku. Tako da, šta ja znam? Čekaj, samo da, da vratim pitanje, mi je otišlo mnogo pitanja. Prvi se javlja, može Stevenson, Saša, može. We have too much trust from Serbia and Albania. And from South Albania, City War, respect to Partizan Belgrade from Tirana. Pozdrav za Tiranu, Bari, sve najbolje. Da li si išao na utakmicu Partizana? A išao sam na više utakmica. Prošle sezone sam išao na dosta utakmica. Bio sam u julu, tad nije bilo, ali u novembru kad sam još jednom išao u Srbiju, oko slava onih, onda sam išao na par utakmica koje su bile. Da se izvrnemo od alkohola, normalno. Važi i za Vranje, brate, ako će voziš do Niš, zašto da ne? Karte mi izašle 526 dolara ili 536 dolara po karti, što je za jul mesec mnogo, mnogo dobro. Na dva meseca sam, malo manje od dva meseca sam uzeo karte. Tako da nije skupo. Inače, ako uzmeš za početak jula do avgusta, budu i po 1000 nešto dolara. Pozdrav, pozdrav Jovana. Tako treba bez kafane, ništa, nišlije me, rakli je uvek, bili i ostale. Koju kažete kafanu, tu idemo, vrate. Vi bolje znate od mene, ja sam odavno otišao do ozda. Idemo da se iznad šukamo. Tre. Ko nije lupio like tamo, hajde, jedan like ić, brate, da baci malo ovo, da uđu još ljudi. Bilo malo pre 80 ljudi u live-u. A gde se preseda? Kamionđe, može i kamionđe, Svrljig. Svrljig nije daleko, brate, šta? Preseda se u Švajcarsku, ali layover čeka se samo sat vremena. Which is the better man, Vlahović or Milinković? I don't like to watch soccer, man. I'm basketball fan, but I don't know about Vlahović or Milinković. I don't know. The same for me. If you got a question for basketball, ask me for basketball, but no for soccer. Naneli. All good, all see, all good. Naneli, zato što ga volim kao lika, imao sam priliku i da pričam s njim. Ali moguće da je Panter bolji kao igrač, mada ne znam sad, neću da upoređujem ta dva igrača, ali ovako kao pojavu Naneli. Izekledaj. U tom smislu ima se bacamo ko mačke je tamo. To, hvala Stevenson, like na stream. Pozdrav iz Austrije, idemo, pozdrav Austrija. Odkrštenje Zoki, da
Bilo lepo, popili smo po neku, pevali smo, igrali smo, bilo baš dobro krštenje kod povratima mog. Kampujem, brate, čekam nešto da izađe, da bi vozio, evo, svakog momenta se nadam da dobijem turu i da krenem da vozim. Evo sad mi počinje Partizan za 2 minuta. Ne znam ni ko prenosi Partizan, trebalo bi ovaj Arena Premium da prenosi. Da, evo. Evo. Čekaj da zapanemo. Alo Amerika, pozdrav iz Zagreba, pozdrav za Zagreb. Eto, to je jedini, mislim jedini, to je neki veći grad dole u bivšoj Jugi, što nisam obišao taj Zagreb. Ne, Partizan počinje da igra protiv Jugokeja, Zvezda juče igrala. Ili prekjuče. Voliš li još neki klub pored Partizan? Volim Chicago Bulls i volim Denver zbog Jokića. Voli Zvezdu, ali krije. Thanks, Dutch. I love the soccer, basketball. I'm not a big fan of this game. I always wish you the best. Thank you, Osi. Thank you so much, man. Volim Partizan i to je to. Drugo me toliko ne zanima, sem NBA, to malo pratim sad u poslednje vreme, ni to nisam ranije pratio, a sad pratim i NBA. Novo mi je tamna slika, brate, zašto mi je svoj telefon, ću ga polomim, brate. Pozdrav Jovanka, evo ja ću sad ubrzo da pustim Partizan od Zvezda. Sve ti jasno da ti ne odgovaram, brate, evo. Evo, pokazao sam već više puta. Dobra je slika, kod vas, ali meni je tamno kao da sam zatamnio ekran, ne znam zašto. Volim Partizan crno-bele boje, tako je, tako je. Partizan i Zvezda, dobro, sad bez Zvezda i te. Sa druge strane, a ništa, vrate, viš. Uff. Mnogo teško pitanje. Boston je mnogo jak. Ne znam, ne znam. Ja bih voleo, eto, voleo bih zbog Jokića da Denver odbrani to, ali ne znam. Jesi rover li si dobar? Dobri ste, dobri ste. Što imaju lepe dresove sad Partizani, zašto s nekim novim dresovima? Šta je ovo? Thanks man, have a nice day. I wish nice day. Have a nice day to you man, thank you so much. I love the song Goran Bregović. Kalašnjikov, rum tum tum. Ali Zvezda je bolja. Dobro, dobro, Stevenson će doješ u kafanu, će se vidimo. Pa će vidimo. Grobar, grobar je Partizan najjači. Šta ste se uvatili za Partizana, daj neko drugo pitanje za kafanu, za ovo, za ono. Uf, kakva petorka. Naneli, Ledej, Kaminski, koji još ne mogu da vidim. I lopta za Partizana, Avramović i Ponitka. Sad će da dođem pa da počnemo. Pa nije mi noćni režim uključen, tako da ne znam šta se dešava. Da je sad nešto od telefona problem, ne verujem, brad. Novi je telefon, bukvalno mesec, dva, star, tri. Plavuš ili brinete. Brate, ja sam oženjen čovek, nemoj tako da me pitaš takve stvari. Gde si...
Miloš Zerotak se isto glumio, gledao sam jutro s taj video, izašao mi, rekao sad ću da ga gledam dok sam ležao u krevet. Loša zastava. Ali si jak, majko moja, gde sam jak, bre? Kakvi jak? Ja stvarno ne znam što je tamno ovo, brate. Nije se prekinuo live. Neće mi se obira svetlo, ne vidim lepo. Da li ti je neobično bez naše klope od bureka do roštilja preko eks... Brate, sve ima to ovde. Ne znam kako da ti objasnim. Ja kad sam na putu malo je teže, ali uvek prođem kroz taj deo gde ima naše. Znači, u Čikagu ti imaš, brate, što ja znam, bar 20 kafana naših, brate. Da ti nabrojim te brze hrane i kafane. Uvek možeš da nađeš našu hranu. Mi spremamo našu hranu kući, tako da... Što se tiče naše hrane, fale mi kafane naše, one dole, sa onim ljudima dole, brate. Da sedim, a ne s ovim ovde. To je definitivno zastave, drago. Ćao, Daču, ćao, Andrija. Ja nemam položeno, ali mogu da teram sve. Isto ja nemam položeno, vrati. Kalašnjikov, disco, disco. To, vrat. Hoćeš na letu u Srbiju? Hoću, brate. Izvadio sam, malo pre sam rekao, pre 2 dana sam izvadio karte za Srbiju. I... Dolazim. Kako je mom drugu graničar vadio staninu iz GPK? Ne znam to. Srbiju, Srbiju, jedno, 7 nedelja sam, bez malo 2 meseca, tako da bit će ludo voziti. Vozim li neko motor odavde sa Lajvana? Ima li neki bajker da vozimo motori? Inače, za vikend obilazim moto skupove. Pratim šta se dešava na utakmici. Ima li neko da tera motor? Nema niko. Sedam, šest rezultat. Samo frezu teram. Ti mora da si naš vaso, vrata, dozda. Čim si rekao freza, vrata? A nisi rekao motokultivator. Freza. Kad nisam čuo to freza, vrata. Vozim ja, ali tad neću biti u Srbiji, jebi ga. Nekom drugom prilikom, brate. Thank you, brother. Have a nice day to you. Šta radite, burazeni? Oh my god. Sad ću ja brzo da se objavljam sa lajva da gledam utakmicu. Pozdrav Halju američkih drumova. Može li te klipove da budu svako drugi dan? Ne može, brate. Nemam vremena. Imam mnogo zebancije tu, a ja nisam nešto... sad... Imam ja vreme, ali i ne. I ideju imam nekad da snimam, ali nekad jednostavno ja mnogo malo vozim. Ja vozim nekih manje od 2000 milja nedeljno i onda je mnogo teško da toliko snimim, da ne snimam neke baš gluposti, uvek gledam da nešto zanimljivo kad se desi da snimim. Evo, juče sam pao iz prikolice i to sam snimio, otkrio sam vam za tamo za 2 nedelje što će vlog da bude. Znači, pao sam kao kad skačete na glavu u bazen, tako sam iz prikolice pao. Sapleo sam se, još sam u papuče bio i pao sam, nogu sam otkinuo. Odrao. Tako da,
Nisam snimio kad sam pao, ali dok sam ležao, palo mi na pamet da izvadim telefon da snimim kako sam se ubio. A rekao, neću. Neću, samo sam snimio koleno. Evo ga, boli me, vrate. Jutro shodam, vrate, boli me koleno. Tako da za sad teško da će biti na 2 dana, ali možda nekad. 29. Ćemo da gasimo live, dosta je bilo. Da gledamo basket. I don't understand you, brother. Carl 24. O, brate. Tatsko. Žao mi je, brate, ali... Znate kako, svi kažu, brate, nemoj motor, motor je ubica, motor je on. Brate, ja znam ljudi koji se sa pletu udare u kamen i poginu. Mislim, jeste da ti, da si ti malo, kad si na motoru... Šta ja znam, ovaj, jeste sve, ali mora da se vodi računa, ali nekad se desi i kad vodite najviše računa, tako da... Baš mi je žao, dacko, ali... I sam znaš volja koja je za motor. Ja sam izgubio 2016. druga na motoru. Tog dana smo se vozili ceo dan. Zajedno. Najboljeg druga. Ovde smo vozili zajedno kamion. I on je pre mene mesec dana otišao u Srbiju. Dušan, žao, brate moj, vidimo se uskoro, izvadio sam karte za Srbiju. Tako da sam izgubio najboljeg druga na motoru i sve znam kako je. Ali brate, ja znam da bi on volao da ja sednem opet na motor i da vozim, zbog toga nisam odustao. Tako da, volim motor, brate, vozim, šta ću. We say more to eat. I like to eat, man. Pozdrav za vas, za celu porodicu, brate moji. Baš kažem, prekjuče sam izvadio karte za Srbiju, rekao, jao, samo da dočekam jul da dođe, ne mogu više, brate. Malo da sednemo negde u kafić, da popijemo neko pivce, brate, da zamezimo nešto. Evo igra Partizan, nisi, brate, tamo, nego sad je ABA liga, ti to ne ideš, ti samo ideš kad su ovi mečevi, brate, jaki. Mada ima publike, brate. Ali nije kao u Euroligu. Obavezno, brat, tako je, tako je. Sad će još malo to da prođe. Subotu u sredu, a? Nisam ja vozio, bio suvozač, to je još gore, brate. Kad znaš da nisi ti kriv ništa. Bebe Kaminski promaši slobodno bacanje. Šta li radiš, be Kaminski, be Burazirove? A, u futbol ideš, a? Lele, dobra igra, Partizan i Zvezda igraju derbi, brate. Ja mislim da je derbi, no ja ne znam nikad je, ma ja slabo pratim futbol. Ja sam više za košarku. Jelini Smith. Oh.
Dosadija Božja, vrat, sad ću idem nešto da... Fudbal liga u subotu, šaljem slike. Pa kup u sredu. Važi, vrate, važi. Tu smo. Puštaj na viber. Nema predaj, dacko, mora se vrati. Znaš koliko meni puta dođe, puknem ovaj kamion. Imao sam tu situaciju pre neki dan, toliko sam pukao da mi dobro nije bilo, vrate. Ono, gledam, brate, storije, svi negde, brate, otišli, svi ne, ja sam negde zarobljen u 2 sa 2. Trebao sam da idem na neku proslavu tamo u Chicago, brate, nisam mogao, bio sam 700 milja od kući, to je 1000 kilometara. Tako da, toliko sam bio pukao da mi došao, parkiram kamion, brate, da si idem sa avion kući. Ali, brate, šta ćeš? Takav je posao zajeban. Ajmo be Partizan be, šta radite be? Još ću izgubimo digo okay, keo, Bože me sačuva. Nećemo još tek je početak, ali... Teška priča, brate, ti me razumeš to posto, znači... Znaš, neko kaže, me lako, brate, tebi držiš volane, ono, brate. Nekad kad mi dođe kad sedem tako u 9 za volan uveče, pa do 8 ujutru, pa ti sve prolazi kroz glavu, brate. Sad nisi tu, oni su tu, sad ovo, sad ono. Gledaš storije dole. Dacko, imam R1 Yamahu, brate. R1 Yamahu imam. Motor možete vidjeti na moj profil Instagrama, Dača donja crta Srbin donja crta 018. Prihvatam svet za prijatelje, tako da... Osamnaest devet. Da, brate, nema, znaš da nikom ne cvete ruže glavu u torbu. Znam sve, brate, znam i tvoj posao, brate, ono, zajevan, brate, ali... Ali šta ćeš, mora radimo, brate, samo naprijed. Vetar i kiša. Mene juče vetar cepao u Ohio na toll road, ja na 80-icu, brate, toliko je duvao vetar, ja sam prazan išao ka pikapu. Vozio sam nekih sat i po ka pikapu prazan, ka utovar. Brate, vetar, samo, brate, drma kamion, imao sam osjećaj u jednom trenutku da će da mi izvrne. Dole, brate, dole mi je maha. Dole mi je, hoću da kupim GS sad. To je nešto za mene, nije za mene sport, ali ja sam, brate, od uvek voleo sportski motor. Nema veze što sam veliki, brate. Volim taj adrenalin, tako da. Dobar si čovjek, ali ti je ružna zastava. Nema veze, brate, mora nešto i ružno da bude. Čuvaj se. Hvala, Jarane. Tento weekend, I don't understand you, buddy. Utakmica se rasplamsala. Brate, će se vozimo letos obavezno. Kad si slobodan, tako nekad možda idemo i povi motoskupovi. Mi se majemo, imam neku ekipicu od par drugara, brate, idemo te Zaječar, te... Bili smo Jagodina, to je ono selo pored Jagodinu. Bili smo dole u Han. Bili smo, ne znam gde smo sve bili, brate, idemo na moto skupove, a ja ću da pravim moto žurku dole, imam neku organizaciju kod mene, ću da pravim moto žurku, ono, pozvaću drugare, pošto ja znam dosta drugara koji voze motor, pa ću da organizujem, ono, neki roštilj i sedenje neko. Nije ružna zastava kad ima zvezdu u sredini, ovo nije zvezda, ovo petokraka.
A iz okoline Niša sam ja, ali živim u Chicagu. Ženi se sviđa skuter, pa imam i ja skuter neki tamo u kući, ali oni manji. Ali, šta znam, ja sam ovo uvezao iz Amerike, na američke tablice je, i to još trenutno i ne može da se prebaci na srpski da bi ga prodao, tako da ga čuvam. Taj motor mi ono, ja sam ga kupio 2014. ja mislim. I ja mislim da nema ni 15.000 pređenih nema. Ej, ja sam iz Niš, super, pozdrav za Niš. Vlastime se, zdravo Čika Vlasto, veliki pozdrav za tebe Čika Vlasto, hvala što si u lajvu. Fabrika, šaljem ti sliku na Viber, važi bre, šalji da vidim šta je to. Mislim, skuter je najrealnija priča za grad i za to, brate, ovo greje, brate, ali... Kako oni su imali kiša? Oko Niša kiša, a u Nišu suvo. Čudu nema moja keva da uđe u live i ćale. Oni uvek uđu kad upalim live. Nema, evo prestala. Dobro, i kod mene prestala, padala noćas. Kako se vidi ovde? Ove burazer upalite, tu staru diju, brate, neki, što mrzim ovi old school kamioni, čuje se, brate, sinoć je pored mene bio, ja sam spavao, brate, zašto li ne ugase kamion, 10 stepeni bilo, brate, nije mi jasno. Teodora, samo jedno želim, nek za uvek živi Partizan, tako je, Teodora, imamo podršku, pozdrav, pozdrav, Teodora. Kako ne može pozdrav kad navijaš za Partizan? I kažem, ne, upalio je kamion lik pored mene, vrate, napolju 10 stepeni, perfektno za spavanje, znači najlepše ono prolećno spavanje, vrate, on upalio kamion drnda ovde pored mene celu noć. Vrate, ne mogu da ga slušam, vrate, morao sam se pomeram. Evo ga, Dule mi šalje slike na Viber. Posle ću pogledam Dule. Sad ću prekinem još malo live, dosta je, već evo, 50 minuta smo u live. Baš dosta ljudi prošlo kroz live, tako da... Evo ga Dule još šalje. Šalje i od Erkeca, koliko vidim. Ajde, pomeraj taj kamion odatle, u razeru, da ne brnčiš više. Je li pao mrak u Srbiji, da nije? Koliko je sati to? Ovde je sad skoro 1 i 6 je razlika, ja sam u Mičinje. 7. Je li pao sad u 7 mrak dole? Je povećao se dan, ne znam, nisam siguran. Volim Partizan crno-bele boje. Volim Partizan crno-bele boje. Volim Partizan kao oči svoje. Malo pre sam pokazivo nego se menjaju ljudi u lajvu. Ovo mi je bilo na autu dok sam vozio S8 napred, pošto u mojoj državi ne treba napred tablice. I onda stavim ovo. Ćao, pozdrav! Ćao, ćao.
Nije još uvek mrak, oko 19.30, znači dobro je. Povećao se dan, hvala Bogu. Ništa ljudi, ajde ja da se gasim polako. I onda završim da gledam utakmicu, evo. Igra se druga četvrtina, već je jedna prošla. A i dosta, 50 minuta sam u lajvu. Baš smo se lepo izdružili. Ući ću tako ponekad kad mi bude dosadno. Da dogovorimo tu kafanu za letos. Da, za zvezdu, brate. Idem da istetoviram zvezdu, brate. Ovde je na lakat, vidiš. Tu ću istetoviram zvezdin znak. Crvena zvezda bolja, tako je. Moj brat, tako je, Dule. Vidao sam da si mi slao slike, sad ću da bacim pogled. Evo, brate, hoću izađem, tamo palo na 25 ljudi, brate, i gledaj sad ovde u 50 ljudi, brate. Pazi, nemam gde da stavim, inače bi stavio Partizan ovaj, viš, nema gde da se stavi, sve je zauzeto. Čak i nazad, tako da nemam gde, ja novu ruku, drugu, to neću da diram, to mi je taj drug što je poginuo motorom. Ovo je moja Yamaha i njegov Kawasaki, a ovo mi je Slava, Sveti Đorđe. Tako da tu ruku neću da diram ništa, tako da nema mesta za tetovažu. To zvezdaš me. Ne može, pa ne može, tu ima senke, vidiš. Ima senke tu, neće ništa da dira. Tako da... Ništa te to vaše. Nije. A, kaže, moja Slava Đurđevna. Ne slavim ja Đurđevna, nego Đurđic. Mislim, to je isti svetac, ali meni je Slava 16. novembra. Tako je, tako, samo drugi datum, baš tako. Ljudi odlaze, dolaze na trak stopu, samo ja ne mrdam. Daj bre, poželite mi sreću bre, da dobijem turu, da vozim, ne mogu više da sedim ovde u kamionu. Da ili da idem da ležim, brate. Krevet me čeka tamo. Tako da će najverovatnije izgledati, neće valjda da mora da mi radi kamion, nešto počinje toplo da bude. Vole te ljudi, brate. Volim i ja vas, brate. Ovaj, tu smo da sejemo, brate, ljubava, ne mržnju, brate. Nikog ne mrzim, brate. Što je lepo napolje, unutra toplo, brate. Koliko vali menka privlači toplotu, nije normalno, ljudi. Zamislite kad na 16 stepeni ne možeš se spava u kamion. Moraš da upališ hlađenje. Tako da, limenka, što ja zovem limenka, to je baš pravi naziv za ovo. Glupiram se svoje wipes, vete, ne znam ja što. Ćao po Veliovi, Bože me se čuli. Ljudi, udarili smo u skoro sat vremena. Pozdravljam vas, javljam se ubrzo u sledeći live da se zezamo malo. Tako da budite dobri, a ja odo da gledam utakmicu i posle verovatno nešto da vozim. Po ovo vreme, vidite kako je vreme, nekako šuć mu rajesto. Evo ga, ovaj otišao, za ovog vam pričam celo vreme, pogledajte ovaj old school. Znači, vrate, brnčiš mi tu, bre, vrate, imaš pet auspuha, idi bre u tri lepe, bre. Sretno, legendno, čisti put, hvala, vrate. Vidimo se, ljudi. Ćao se.